nisam radio 2 sata, a sad radim 2 minuta. Ali kad čovjek nešto voli, kad nešto hoće, nema te sile da ne može da savlada. Znači, svaki zanat može da se nauči, samo treba volja i upornost. Dakle, bilo je pre 20 godina, evo već kako se bavim. A tu mi je pomogla malo i struka. Ja sam hemičar po struci, inženjer hemije, lepkovi spadaju otprilike negde u tu grupu, u nekakvu hemiju, tako da u ovućarstvu je najvažnije nešto zalepiti dobro i da se to ne odlepi brzo i tako renovirati cipelu, dakle i pendže i flekna treba dobro da se zalepe da bi cipela izgledala dobro. Ovo je jako kreativan posao kao i svi drugi zanati, kao i inženjerstvo, kao i novinarstvo, kao i pedagogija. Jako je kreativan posao, nikad ne radite istu stvar. Bez obzira što se radi recimo o stotinama flekni i hiljadama, svaka cipela ima svoju fizionomiju, svoj problem, svoju zvrčku, svaku cipelu, znači na neki drugi način moraš da, ali dobro, princip je isti. Skineš stare flekne i sečeš nove, zaravnaš pozadi cipelu, štiklicu i onda pristupiš poslu. Tako da, može da se bude i hemičar, može da se bude i građevinac, može da se bude i sportista, fudbaler, može da se bude i glumac, pevač, a opet da se na ovaj način zaradi koji dinar i popuni budžet i preživi. Ovo je posao koji donosi jednu minimalnu sigurnost za sutra. Razbolek se kad i vidio, ne prolazim više tuda. Cveta Julijane pita, stalo sanja ja o njima. Bolje da i vidio nisam. Bolje da i mi do Da bi jedna pokvarena cipela, ajde da uzmemo cipelu kao primjer, mada mladi danas mnogo više nose patike ili kombinaciju patika cipela, to je sad nešto što se najviše traži i najviše nosi, ajde da uzmemo patiku cipelu i da uzmemo na primjer najčešći kvar, a to je da se ona po obodu razlepila i da je odozdo usled nošenja na betonu ili bavljenja nekim sportom, da je progledala, kako mi to kažemo tu. Za tako nešto potrebno vam je sat ili dva baš čvrstog rada da biste to popravili. Od alata u obućarstvu postoji jedan specijalni čekić, obućarski čekić. Dakle, to je čekić koji možete koristiti u svakodnevnom životu, da ukovete ekser u tarabu ili u nešto drugo, ali je ipak ovo malo drugačije nego običan čekić. Znači, prilagođeno je radu u obućarstvu, ta površina, ovaj ugao, ova dužina drškice. Zatim ima ovo postolje gde se stavlja cipela da bi se ukovala. Onda ima šilo, ima klešta, razni izvlakači, ukivači,
i nešto što u drugim zanatima nema, pregršt najraznovrsnijih eksera. Znači, kratkih, dugih, tanjih, debljih, sa vikom, bez vika, četvrtastih, mesinganih, gvozdenih, onih koji se lako savijaju, onih koji se ne savijaju baš lako, čeličnih, koji su dosta otporni na savijanje i na udaranje. Onda imate drvene eksere, kojih u drugim zanatima nema. I to su te neke alatke. Nema mnogo alata, ali treba znati, na primjer, jedan alat koristiti na više načina. Kad je reč o mušterijama, naravno da ima nas raznih. To je naša omiljena srpska izreka, ima nas raznih. Isto tako i mušterija ima raznih. Kaže, šta me ta fleknica kao nokat 200 dinara? Ja mu kažem, ili njoj, najčešće njoj, kažem, gospođo, tih 200 dinara ide to što je kao nokat, kao što ste vi rekli, zatim ide ovaj otpad što je na patosu, pa ide onaj lepak tamo, pa ide ova sijelica, pa ide ovo grejanje u šporetu ovde, pa ide ova šmirgla, pa u to čak ulazi i ova prašina što je na patosu. Dakle, sve to nosi određeni trošak. A gde su ruke? Kod nas se u Srbiji najmanje plaća ruka i tinta. Nežne ruže, vele ruže, cvetale su na pozoru. Slučajno sam tu da prošlo, razbolek se kad i vidio. Ne prolazim više tuda, cvetaju li ja ne pitam. Ja u svakom poslu nađem sebe. U svakom poslu nađem sebe zato što nekako imam običaj da gledam. Sad, naravno da to nije hvaljenje samog sebe, ali to mi je mana, može se reći. Da gledam nekoliko godina unapred. I kad čovjek gleda barem sutra unapred, onda on zna šta će sutra. Ali ako gleda samo juče, a ne gleda sutra, obućarstvo kao način proizvodnje cipela uopšte nije u odumiranju, o tome vam svedoče i gomilice na pijaci, i Kinezi, i naše radnje koje prodaju cipele od kojih boli glava. Ja kad vidim čoveka i kad ga pitam gde je kupio cipelu i kad mi kaže, odmah znam da li ću moći da je popravim ili da kažem, nažalost, ja to ne mogu. Zato što znam ko je to proizvodio i ko je to pravio. Tako da, ne znam šta da vam kažem, da li je obućarstvo u izumiranju ili u ekspanziji. Proizvodnja je u ekspanziji, a kao zanat, ne samo obućarstvo, nego svi zanati, bojim se da ćemo tu morati mnogo toga iz početka. Samo jedan primjer. U Rumuniji stari zanati imaju subvenciju države, ne da ne plaćaju ništa od dažbina, nego imaju subvenciju od države u vrednosti od 3000 evra godišnje, da bi opstali. Krećemo. Jel ti veruješ da može film da traje 1 minut. Pa što mi se smeješ? Pa ja se interesujem. Vele ruže,
na posteru. Slučajno sam tu. Znaš šta je dobra reportaža? Reportaža je dobra koja poštuje sva pravila, a ne drži se pravila.